Dvoipogodišnje dete preminulo je noćas u Nišu nakon što je sinoć zadobilo opekotine opasne po život, a zatim je lečeno u kućnim uslovima, a majka mališana je uhapšena. Uhapšena je majka mališana 32-godišnja TS iz Niša zbog sumnje da je počinila dela zapuštenja i zlostavljanja maloletnog lica i nepruženje pomoći, saopšteno je u osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu. Naložena je obdukcija nakon čega će se znati tačan uzrok smrti.